Mogućnosti korišćenja fondova Evropske unije za projekte namenjene Romima bila je tema o kojoj se razgovaralo na okruglom stolu u Kragujevcu, koji je okupio predstavnike romskih organizacija i Šumadije. Učesnici su informisani o mogućnostima koje im pruža projekat Pristup fondovima Evropske unije za Rome, koji će se u naredne dve godine realizovati u našoj zemlji. Osmišljen je s ciljem da doprinese poboljšanju položaja romske zajednice, a temelji se na osnaživanju samih Roma da učestvuju u njemu u skladu sa standardima Evropske unije. U okviru tog programa koga smo mi pokrenuli još u aprilu mesecu ove godine, mi smo sa nekih 13 partnerskih organizacija već razvili saradnju i izrađeno je do sad 36 projektnih aplikacija, što za EU pozive, što za bilateralne projekte, i u okviru toga već smo uspeli da prikupimo nekde oko 290.000 evra sredstava za te projekte, odnosno odobreni su projekti u tom iznosu, a imamo još znatan broj projekata koji su na čekanju od raznih donatora. Skup romskih organizacija u Kragujevcu samo je jedan u nizu koji će se na ovu temu organizovati na teritoriji centralne Srbije, a na njemu su učestvovali i predstavnici Pomoravskog, Moravičkog i Rasinskog okruga.